trenirala sve to i ložila budala. Vidjet ćete, Anito, evo, ja garantujem. Znači, opet, sve što kažem, ona to kapira kao da vređam. Ne, ja ovo stvarno mislim. Vidjet ćete, Anito, kroz mjesec dana. Evo kako sam ja prognozirao. Kako će da bude? Evo, ja sam prognozirao ovako. Ona je i dalje ubeđena u to, mislim, sigurno u to da je Jovana voli. I ona i dalje na neki način može, ne. I dalje na neki način može da manipuliše Jovanu. Jovana kad je pogleda u oči, kada ona onako... Pa je to manipulacija? Je, sve ovo manipulacija. Sve ovo što radi ovo sedenje ovde i kada onako utanje glas. Za mjesec dana, kad Jovana bude, Jovana ne može tek tako lako da je preboli, to je... Da, ja sam Jovani rekao, najbitnije je za tebe da naučiš da ideš kroz ovaj reality, da se nosiš sa tim bolom, da naučiš da funkcionišeš kroz reality sa tim bolom, pa kad izađeš sređi sebe. Kad ona skapira da je stvarno izgubila Jovanu, e onda kreće Jovani pakao od strane Anite. Onda će krenuti lomljave, ovo, ono, uhođenja, sve i svašta. Kad ne uspe ni tako da je vrati, e onda krećemo na nešto treće. Šta će, šta treće? Pa... Kaži. Pa ne, mislim, to je... Slušamo šta, zanima nas šta misliš ako neko je znao. Ali stvarno uvijam u foliju, onako gledam, u blažoj nekoj formi da iznese svoje... Ma reci kako misliš, molim ti to. Jebi ga, završit će sa nekim muškarcem, možda sa nekom ženom. I to je to, ne bi li udarila neku kontru Jovani, ne bi li je povredila i sve to, ali ja kažem... Misliš da će doći moment da se ona sveti Jovani što je ona nije oprostila? 100%. Pa mislim, ja nekako, evo, garantujem. Mislim, Bože moj, ja sve do sada što sam prognozirao kroz svaki reality, ja onako kažem to, ljudi ne obrate baš pažnju, sve što sam do sada prognozirao i kako sam rekao, sve se tako i desilo na kraju. Tako da, mislim, moje neko mišljenje da će tako i biti, a ovo ne pije vodu, iskreno, u meni ovo ne budi ništa, meni ovo smešno. Majke mi kad ustane kaže volim te, evo, da ne bude kao vidi ga ovaj, razumeš, iritira, provocira, ja sam izvrištao malo pred smeha. Što kad si, u kom? Mislim, kažeš, ne, mislim, mene bi bila sramota da sam na njenom mjestu uopće da kažem osobi koje tako nešto uradim kao volim te. Mislim, znaš, malo mi je ono, bolje reci, znaš šta, jebi ga, ja sam takva Jovana, ne volim te, zavozala sam se malo, probala sam žensko, malo sam zbog reality priče, zaljubila sam se, bilo mi gotovino, vozila sam se, ja sam ovo što jesam, jebi ga, kraj priče, ne volim te, idemo dalje, izvini, čao. Jer je, znaš, da li se plašiš potajno ili evo javno da matura ne popusti? Kao što je ona rekla, onako... Zatvori, Majo, zatvori vrata. Majo, zatvori vrata. Da li se plašeš da matora ne popusti? Videli smo i kako se Đedović svim srcem i ti i ostali njeni prijatelji, kako je branite na sve načine, preventivno sprečavate da je ne napiju, da je ne oslabe, i tako dalje. Ona je kompanija. Da li se plašeš da će matora da popusti u nekom momentu i da će to da bude za nju loše ili misliš da... Da, ili prepuštaš njoj? Matora, evo, to je iskreno ono što mislim, ne ono što mislim, ono kako jeste. Lepše mi da kažem Jovana. Ako se Jovana pomiri sa Anitom, to je Jovanin kraj. Ne ono, gubiš prijatelje, porodicu, to je njen kraj. Njen kraj je pomirenje sa Anitom. Kraj. Nema je, gotovo, kraj. Znači, ako je pametna i ako želi sebi dobro, i ako je Anita... voli i ako Jovani želi dobro, trebala bi da je ostavi na miru, da vodi svoj život. Neće ostaviti na miru jer ovako nešto se ne nalazi, često se nađe jednom u životu. Plašim se da će Jovana... Šta kažeš? Kažem koji ti. Ko je ja? Našalila sam se malo. Da. Pa nije šalo. Ali da mi se dopada kod Šajsta. Uopšte ni jednog trenutka ne pujda Jovanu i što ne govori, ostavi je. Ma Šaj je prijatelj za desetku, vidi ja. Pušta njoj da ostavi prostor. Pravi je katastrofalne stvari. I hoću da kažem, ja se Jovani uopšte ne mešam u odnos sa Anitom. I ne trujem joj mozak, ne pričam joj teraj u pičku materinu. Dobro, imamo mi dobrog i lošeg policajca. Da ćemo čujemo lošeg ovog. Što kaže to? Kratko još, još jedna rečenica. Bilo bi mi žao zbog Jovane ako se pomiri sa njom, zato što znam nema tu sreće i Anita se nikada neće promeniti za 100 života, ostaje tako. Ni sa 30, ni sa 40, ni sa 50 karakter se ne menja. Možda i sebe koriguješ o nekim stvarima, ali karakter ne menjaš. Voleo bih da se izvuče iz ovoga, da nauči, kažem ti, da funkcioniše kroz reality i da se ostvari kao majka sutra. Rekao sam je, ti kad budeš imala dete, jedina prava i čista ljubav. I ako sumnjaš u sve naredne, da kažem, te ljubavi i te neiskrene odnose,
Jedino što je pravo iskreno, što neko ko će te iskreno voliti u životu, to je dete koje budeš imala i to nemoj da sumnjaš ni jedne sekunde. Tako da želim da se ostvari kao majka i tu će dobiti ono pravo i čisto ljubav, to je to. Sve ovo laži prevara. Hvala Ša. Molim. Da čujemo ovog loše, ovog, ovog đavola sa ramena, pošto imamo nek, anđela. Nek su ovo anđeli, ja ću biti đavo, nije nikakav problem. Ne, svako na drugačiji način pruža da, podršku i to je meni to. A ne kažem za Ša, mislim da, generalno. Da ti kažem jednu stvar. Sve i, Bože saču, kada doživljavam Zadrugu 5 samo na gori način. Znači, goru verziju Zadruge 5 da doživljavam. Ja slično, Maja tada slično nosila parfem, sad s trenerku. Slično sam pričao, Bože mi ti oprosti. Yes, yes. Mislim, ja imam isti stav kao i tada, generalno. Sve i da se Matora pomiri sa Anitom i da krenemo odatle, pošto mi je to ostalo poslednje u glavi. Mm-hmm. Sve i da se pomiri i da se ne pomiri, ovo su stvari koje su taj odnos usudile na apsolutnu propast, izjednom se pomirili ili pet puta ili nijednom, isti je ishod. Tako da ovo su stvari koje svaki odnos usuđuje na propast unapred. To je prva stvar. Druga stvar, šta da oprosti? Šta, prevaru? Pa to prašta milion, mislim, gomila ljudi fizičku prevaru. Oprosti, nisam ni za to, ali ako već... Znaš, se dešava, ajde, roka i snima, idemo dalje. Nisu bar nešto, da se... Da, nisu ovde sad ljudi dovedeni iz moralnog konzilijuma ovde da zasedaju, nego skoca i konopca. Tako da, elita do duše. Tako da, tu i da to nešto, da bi, kad bi oprostila se to, mnogo su gore stvari ovde umešane i mnogo su se gore stvari ovde dešavale od klasične prevare i tog nekog fizičkog akta prevare. Da. Znači, ovde se dešavalo javno sprdanje sa Amatorom, ovde je bilo ismevanja, ovde ima elemenata prevare, ovde ima elemenata iznude, ovde ima svih mogućih elemenata koje, zašto, kada te neko lupi motkom, a ti da se sagneš i da mu dodaš motku. Znači, onda nisi normalan, druže. Tako da, ajde da kažeš i da oprosti, neće to ni biti dugog daha, ko što nije ni bilo u petici, sve to i desilo to, taj oprost i pomirenje. I ko što sam i tada pričao, ni tad nisam bio za to, kao što nisam ni sada. Nek nastave ljudi svoje živote na način na koji su do sada navikli, neka ih vode onako kako misle da je najbolje, Matora svojim putem, Anito svojim putem. Ovo, mislim, budalaština, jer to će biti mrcvarenje, blamiranje, ali opet ti kažem, šta da se oprosti? Da se oprosti nešto uključivanje u live i vamo pisanje sa strane poruka i zemlji se sav taj narod koji je bio sad u tom live-u koliko se smeje Matoroj. Zamisli sav taj narod koji je sve to gledao, koliko je ona njima idiot. Zamisli sav taj narod koji je propratio sve i koji sada čita te poruke i vrati taj live iz tog perioda, ima ih očigledno svuda, i vrati live iz tog perioda. Pa ja bi sedeo u kući i smejao se da je ne poznajem i da ne znam kakva je. Ja bi sedeo u kući i smejao se budali i rekao kakav degenerik. Ja, Marko, vi kad ste pričali sa Mateom, ti i Matora, kada Matora napada Mateu i govori, on će da objasni kako je ona, kakva si ti sad i kad brani Anitu. I ti koji si bio tu, naravno, ono, gde si bio sad, daj da čujemo, pa da. Onda to je bilo dobro, ali naravno nije znala Matora, Bože me, brani svoju ženu kako zna i ume. Ali to bio je moment gde prosto da uđeš u televizor. Pa naravno. Da, mislim, da, naravno. A zamisli sad, pročitaju poruku, ova ima šifru od Instagrama, a onda vrate u komatora njoj, ej, hvala ti na podršci, a ova bio je laptala ženi. Znači, van vidi šta da se oprosti, to da se oprosti. Užas. Razumeš? Šta da se oprosti? Namere, ovakve i onakve. Šta da se oprosti što nisu stigle da se dogovore za šifru kojom bi se pozdravljale odavde i ceo svet gleda ovu budalu. Šta da se... Zamisli da su se dogovorile šifru. Da to bi trajalo i dalje. Zamisli da su izašle odavde i ostvarile one njihove ciljeve sa prodajom stanova, dolaskom mame, tate, babe, dede i kera. I u stan... studiranjem, braće, restoranima, pa rade, pa školari, pa ta sva ludila su se ostvarila, a da sve ovo postoji u pozadini negde. Zamisli tek to. Mislim, šta da se oprosti? Što kažu, uvek može bolje, može i gore. Moglo je biti i gore. Pa naravno, ne, ovo je najbolje. U bilo kom trenutku da saznaš ovakvu stvar je najbolje. Što je taj trenutak što nije 10 godina kasnije. Šaki je...
emotivan, crcile, mile, on to tako vidi. Ali dobro, lepo je. Ja takve stvari, gene, ja mogu da se pravim lud dok ne skontam. Ja kad skontam, tu nema pravljenja ludi. Tu završiš i nastaviš svoj život dalje. Nema okretanja. Koja? Kako mogu da na kraju krajeva i kako? Matora je sad je to sve sveže i normalno je da i pogleda i voli i ne može da veruje. Naravno. I desilo. Naravno da je to sveže. A i otvorena je matora. Ali će danima, kako idu dani i kako se bude dodatno saznavalo, ja verujem da je, da ovo nije, da je ovo negde polovina možda. Ja se plašiš podmetanja pića. I to, i ćeš, šta ćeš raditi, ko čuvar, stražar? Pa teško da bi se posle svega onoga, bilo ko, posle onoga sa Jovanom, bilo ko usudio da više takvu stvar uradi. Ako budu radili, skinuću ih gole i ubacit ću ih u jezero. Idemo na sledeći videoklip i komentarišemo, ljudi, hvala.